Zdravo drugari, ja sam Vunste, ovo je Funky Taze, mesto i vreme da pričamo o grafitima. Naš gost večeras mogao je da bude Julio Van. Nažalost, Julio Van je preminuo u svojoj 13. godini od leukemije. Dajte šansu deci sa sličnom bolešću i donirajte neku lovu u kutije ili pošaljite neki humanitarni SMS. Krećemo na rečnik. Foxy čitao. B G Grafiti. Grafiti su ispisi i slike u javnom prostoru. Naziv potiče od italijanske reči sgrafio, što znači ograbotina ili grebanje. Vidimo se i u sledećoj epizodi. Mišljenja sam da grafiti scenu ne čine samo crtači, nego i neka druga ekipa, tako da je, braćo i sestre saborci, večeras s nama neko ko vas gleda budnim očima. Zdravo, Ljiljo. Ćao, ćao. Kako si? Evo, super. Budnim očima gledam. Reci mi, ti si istoričar umetnosti po vokaciji. Kako se slažeš sa našom definicijom grafita? I šta je za tebe definicija grafita? Pa ja bih rekla da je grafit jedno jako široko polje. Jedan kišobran termin o kome bismo mnogo mogli da razgovaramo, ali ono kako ja vidim grafite, dakle imamo one tradicionalne grafite, ono što smo čuli u vašem rečniku, a imamo i one grafite koji su se pojavili 70. godina u Njujorku i to je zapravo ono što ja smatram da je potpuno promenilo šta je grafit u suštini. Jer, kao što i ti znaš, oni se na početku nisu ni zvali grafiteri, već se zvali writeri, pa su ih onda mediji prekrstili u grafitere, pa je onda sve to postao grafit, a u suštini ima puno različitosti, puno onoga što ih odvaja od onih klasičnih grafita. Ok. Ali moja ideja jeste da su to ispisi i ti writeri su pisali svoje imena ili crtali karaktere, ali tako? Pa jesu ispisi, ali ako bismo recimo uporedili šta su radili stari Rimljani u Pompeji, koji su isto išli i ispisivali po Pompeji. Ili nacisti. Apsolutno, ima svakakvih, da, ima svakakvih grafita, ali i oni su pisali ono što možemo i danas da nađemo na ulici. Mislim, Ana voli Milovana, ili neko je za nekog političara, ili neko nije za nekog političara, ili neko se više klanja nekoj boginji, ili se klanja nekom drugom bogu, pa onda idu pa to zabeleže na ulici. Međutim, tu je nekako taj moment da toga šta su oni želeli da ostave na zidu kao poruku, mislim da se suštinski razlikuje od onoga što su grafiteri u Njujorku 70-ih uradili. Jer sad, kod grafitera u Njujorku 70-ih imamo taj moment da imaju pseudonim, da svi treba da znaju za pseudonim, a da oni treba da ostanu anonimni. Imamo vrlo zanimljivu stvar, a to je da su se, u stvari postali su popularni tek onda kad su prešli na vozove podzemne železnice. I tad prvi put, u stvari, u istoriji umetnosti imamo pokretno platno, koje je kasnije iskorišćeno od strane ljudi koji su se bavili marketingom za najproduktivniji marketing strategije ikad. A to nekako upotreba samog spreja je isto tako jako važna, jer to je sad kao novi element koji niko do tada nije koristio u umetnosti
nego se koristilo za farbanje automobila, za bicikl, za nešto po kući, ono što ti zafali. A sad kad imaš nekoga ko izmisli novi sistem, ja sam to kroz svoje istraživanje uporedila, recimo, kao kada su za vreme impresionizma ljudi krenuli da izlaze iz studije da slikaju napolju. Prvo zato što su se pojavili parni vozovi koji su za tipa pola sata mogli da ih izvezu iz nekog velikog grada u selo, da na jedan dan odu i da se vrate, i pojavile su se boje u tubi. Znači, nisi morao da sediš u studiju da mešaš boju, i to je značajno promenilo šta slikaju i kako slikaju. Isto tako sa vozovima i sa sprejem se potpuno promenila percepcija toga šta se radi i kako se radi. To je ono, medium is the message. Znaš, tu je sad razlika između onih starih grafita, koji postoji dan danas i, mislim, njih će biti dok je sveta i veka i dok ljudi znaju da pišu, bit će ih. Ali ovaj segment, znači grafiti kulture, ja mislim da je to vrlo, vrlo značajan pomak koji je napravljen u istoriji umetnosti generalno. Generalno, tvoje interesovanje je, znači, bilo to od 70-ih nadalje, a ne ono lesko pećine. Ne. Normalno, prođe... I pojava prvog spreja, ono. Da, mislim da svi u istoriji umetnosti koji se bave istraživanjem, ne samo istoriji umetnosti, radi sociolozi, kriminolozi i tako dalje, da svi prođu kroz tu fazu kada žele da povežu grafite da bi im dali legitimitet sa tim što se dešavalo ranije. Praiskonski. Da. A onda, u stvari, kad uđeš dublje malo u to, shvatiš da na vizuelnom nivou grafiti su doneli nešto što do tada nije postojalo. I to je baš jedan potpuno drugi nivo vizuelnog identiteta, prikazivanja, sistematizovanja, koji se pretvorio u jednu samoodrživu kulturu i koja u stvari traje više od 50 godina. Znači, nijedan moderni pokret u istoriji umetnosti, recimo, nije trajao više od 10-15 godina, a grafiti stalno su kao nešto novi, stalno nešto drugačije, stalno nešto kao urbano i cool, postoje više od 50 godina. Znači kao 70. 80. 90. 2000. 2010. 50 godina. U istoriji umetnosti kad nešto napuni 50 godina, može da uđe u proces revalorizacije, da se utvrdi da li je kulturno nasleđe. Ludilo. Sad, iz tvoje percepcije, da li između murala i grafita ima razlike i gde se nalaze? Pa ja bih rekla apsolutno da. Sad, to je moje mišljenje, ne bi se sve moje kolege složile sa tim, ali hajde da kažemo ovako. Mural je umetnost u javnom prostoru koja je urađena koja je u stvari nalazi se u javnom prostoru, dakle trebalo bi da je namenjena svima. Obično je finansirana ili sponzorisana od neke državne institucije ili firme koje želi da prikaže nešto, što znači namenjeno je svima. Znači mora da bude namenjeno i deci, i babama i dedama koji prolaze tuda, i običnim ljudima, i posetiocima, i turistima, i svima. Znači svi moraju da budu zadovoljni tim muralom i tim što je urađeno. Tako da ja zaista verujem da ljudi koji rade murale, ali isključivo murale, ono old school murale, nemaju baš mnogo prostora za eksperimentisanje i za neku vrstu... Imaju prostor za lični izraz na stilskom nivou, a ne baš toliko na nivou teme i možda nečega što bi bilo kao neka društvena kritika. E sad, grafit je takođe umetnost u javnom prostoru, ali pošto je urađena bez dozvole, pretpostavlja se da je taj umetnik ili umetnica su uradili nešto što su baš oni hteli. Koliko god da se to komšiluku ne sviđa ili državnim institucijama ili institucijama kulture ne sviđa, oni su uradili nešto što su mislili da treba. E sad, tu imamo gradaciju. Onako, bar kako ja to vidim. Dakle, imamo na ulicama ono što ljudi obično ne vole, a to su tagovi, koji su apsolutno neophodni i jedna moja velika ljubav. Bez tagova ničega ne bi bilo. Onda imamo posle grafite, kao grafiti piseve, koji su manje više prihvaćeni zato što kad imaš dobar pis, onda
imaš i dobro urađenu pozadinu, imaš i dodatke kao što su karakteri ili neke ilustracije pozadi, nisu samo slova. I to je prihvaćeno koliko toliko. A onda posle toga imamo street art koji je izrastao iz grafiti kulture, ima razlika, ali u stvari ono što ih spaja je toga da je street art urađen bez dozvole. Dakle, koliko god da je street art orijentisan u pravcu figuracije i naracije, a grafiti su više fokusirani na sama slova, u stvari to što ih stavlja u istu grupu je to što su urađeni u javnom prostoru bez dozvole. Dakle, i street art umetnici i umetnice rade nešto što je, ajde da kažemo, ono što oni osjećaju da tako treba da se uradi. Onda imamo novu lestvicu, a to je novi muralizam. To je kada gradske vlasti bilo gde u svetu shvate da imaju sjajne umetnike, ali da im nije baš okej da rade bez dozvole i onda ih uposle da sve ono što rade bez dozvole generalno rade sa dozvolom, ali to je sad novi muralizam upravo zato što ima dozvolu i zato što se opet radi za neku javnost, pa opet ne možeš da radiš sve. Jer obično kako sam ja iz svog iskustva organizovanja, oslikavanja različitih zidova, što murala, što grafiti zidova, doživljavala jeste, radite šta hoćete, vi to jako lepo radite, ali samo nemojte neke lobanje ili neku krv, i samo da ne bude nešto otvoreno gej, nemojte tako. I sad kad imaš radite šta hoćete, ali samo nemojte pa 2 tačke, automatski postoji to ograničenje, ja mislim. Ne verujem da bi... Stignemo do cveća, da. uvek. I onda u stvari, kad imamo taj nivo novog muralizma, kao što rekoh, onda povrh toga imamo umetnost na ulici, koju rade zvanično obrazovani umetnici, ali rade na ulici. I tu bih ja stavila mural i druge intervencije u javnom prostoru koje mogu biti skulpture, mogu biti neke druge manje intervencije i tako dalje. I to su sad svi ti nivoje. Sad ono što je zanimljivo jeste da kada od 90-ih, kad znamo da su manje više svi grafiti umetnici ili street art umetnici visoko obrazovani, što će reći imaju ili srednje umetničke škole ili imaju fakultete koji se bave umetnošću, u 90% slučajeva. Ima i onih koji nisu nikad ništa završili, ali praktično na evropskom nivou 90% ljudi koji radi grafite su u stvari visoko obrazovani ljudi. Onda nas to stavlja u jednu poziciju gde imamo tu kao tortu, ja je zovem torta, sa svim tim slojevima, ali neko od umetnika ili umetnica kreće sa jednog nivoa. Neko se kreće između prva 2, tagovi, bombe, pisevi i to je to. Neko se kreće grafiti, street art, to je to. A neko krene od onog umetničkog aspekta, pa se onda kreće ovamo, pa silazi dole, a neko ko crta vozove može da je bude visoko obrazovan i da radi murale. Isto, znači, imamo jednu osobu koja prolazi kroz sve te nivoje i onda je jako teško reći, ova osoba je grafiter, ova osoba je street art umetnik, ovo je neki obrazovani čovjek koji radi samo murale. Strašno teško. Tako da ja bih rekla imamo tu onako 2 stvari. Možemo da posmatramo iz pozicije same kulture, grafiti kulture, gde su referentni sistemi takvi da treba da budeš anoniman, da treba da se baviš, ako se baviš grafitima, generalno slovima, može i ostalo, ali su slova dominantna, da moraš da imaš savršenu tehniku, neko ovi traljavi street art umetnici koji rade anti-stil, i da imaš da imaš kontinuitet, da imaš kontinuitet rada na ulici da bi mogao da budeš king ili queen. Okej. A onda imaš ljude koji su živi umetnici, koji žive svoj život, koji rastu, razvijaju se, studiraju, rade neke stvari i koji se kreću kroz sve te nivoje i ti onda nemaš sistem za klasifikaciju. Jasno. Ali ako sam ukapirao ovu tvoju priču, znači grafiti ne bi trebalo da budu legalni.
Iz moje pozicije, ne. Ali šta ćemo onda sa pojavom graffiti džemova? To je sada onaj deo koji bih ja rekla da spada u taj međusvet, a to je novi muralizam. Ok. Znači, ja bih rekla da sve ono što ima dozvolu negde ulazi u tu priču novog muralizma iz prostog razloga što ima dozvolu. Ok, a koliko se sjećam, mislim da tu u Style Warsu već je bila scena kad sin crta sa ostalima neki zid u Njujorku, jel? Sad ja sam u Americi crtao bukvalno isti takav zid sa ljudima, znači to je zid od neke pizzerije gde su svi mi imali isto dozvolu. Hoću kažem da je to, mislim, postojalo od samog početka. Jeste. Ja kad razmišljam o tome, 72. je osnovano prvo udruženje koje se zvalo UGA, United Graffiti Artists. Znači, oni su 72. krenuli da prave neku komunu gde bi grafiti postali zvanična umetnost. Znači, ako smatramo da su grafiti nastali zvanično 69. Cornbread, Filadelfija, dok su oni stigli do Njujorka, dok su se prebacili na metro, dok su se razvili, znači već 72. neko je rekao ovo je do jaja, ovo treba da bude umetnost. Znači, stalno se balansira između tog što je rađeno bez dozvole i onog što se radi sa dozvolom, ali to ja mislim da je upravo zbog tog ličnog elementa, jer kada ti radiš nešto što te ispunjava i što čini veliki deo tvog života, zašto da od toga ne napraviš nešto od čega možeš da živiš i da to zaista bude deo tvog identiteta, da ne moraš da se skrivaš čitavog života da bi mogao da radiš vozove. Tako da, zato kažem, imamo dva segmenta. Imamo kulturu, grafiti kulturu, koja za tebe zahteva nešto, jer je tako postavljeno u prvim generacijama grafiterskim, a onda imaš osobu, ljudsko biće koje se razvija, radi, funkcioniše i želi da napreduje u tome što radi. I onda nekako sticam okolnosti uvijek ide u tom pravcu legalizacije, galerije, nekog zvanično urađenog zida, dozvole, šta god. Ja ne mislim da je bilo što od toga loše. Ja samo kažem, teško je napraviti sistematizaciju i teško je jednu osobu staviti u određenu fioku i reći ova osoba je samo grafiter. Možda jokes. Da, okej. Možda. Dobro zapažnje. Znaš kako, mi smo nekad i u srednjoj na faksu profesori koji su slikari svi, jel? Su imali tu tezu da su murali zapravo slike koje nisu na platnu, nego su na zidu. I to je bila njihova definicija murala. Znaš, i sad s tim u vezi čak nije moralo da bude nešto tu pretrano u javnom prostoru, znaš, i Dado Đurić bi onda mogao bude muralista, jel? Mislim, po toj definiciji. Da. Ali dobro, kaži mi, jesi ti probala nekada crtaš? Nisam. Kako si onda upala u sektu? Da, to je zanimljivo. Ja sam u stvari kao klinka obožavala da crtam i non stop sam crtala. Kako sam došla na istoriju umetnosti, to se samo prekinulo i odjednom sam ja ušla u potpuno drugi svet, neke potpuno druge pozicije. Mislim, ja sam u stvari, kad sam upisala istoriju umetnosti, vodila se mišlju da ću ja diplomirati na stripu i da ću se baviti teorijom i istorijom stripa, a ne grafita. Ali, kako se umeđuvremenu, ja sam upisala fakultet 97. 96. je zvanično nastala prva naša ekipa. 95. je se Miša Jens vratio iz Pariza. 96. prva ekipa. 97. već po čitavom Beogradu, centar grada, Novi Beograd i po ovim podzemnim prolazima svuda po gradu i imamo već dosta radova. Ja u stvari počinjem da prepoznajem taj grafički izraz koji se meni sviđa. Znači, linija koja je dominantna i koja vodi čitavu priču, a da ti u stvari u tom okviru možeš da si igraš bojom. I meni je to bilo zanimljivo i nekako kad je došlo, kad sam došla do 4. godine, kada je trebalo da odredim
o čemu ću zapravo pisati u svojoj tezi. Ja sam rešila da to ipak budu grafiti, jer je nekako bilo živo, dešavalo se tog trenutka, nekako, ne znam, gde god se okreneš po gradu, nešto novo se dešavalo i u tom nekom momentu su baš je bilo dosta dobrih ekipa i zanimljivih ljudi koji su radili po centru grada i normalno blok 45, jer moja tetka je živala u bloku 62, pa sam ja onda vrlo često provodila vikende tamo i onda smo se šetali pored reke i normalno sticajem okolnosti prolazili kroz blok 45 i meni se to činilo kao nešto što ima apsolutno jednu energiju koja nije mogla da se uporedi ni sa čim drugim tog trenutka na našoj sceni. Znači, to ti je bila tema na faksu? Da. Kako je to prošlo kod profesora? No, ain't that cute. Pa ovako, ja sam rešila da radim beogradske grafite. Znači, moja teza se zove istorijsko-teorijski prikaz nastanka i razvoja beogradskih grafita od 1995. do 2004. I normalno odem ja kod moje profesorke, jedna jedina profesorka koja je mogla da mi bude mentorka. I kažem, profesorka, ja bih da radim nešto o grafitima, a ona mi kaže, ne može. Ko dobro. Ona je imala konsultacije svake srede i ja sam sebi dala domaći zadatak da svake srede idem kod nje na konsultacije i objasnim svoju tezu zašto ja treba da pišem o grafitima. Tako da sam jedno 6 meseci išla svake srede na konsultacije i objašnjavala, tako da je ona na kraju bila u fazonu, dobro, radi o grafitima, ne mogu više da te slušam u fazonu, ali ako ne bude dobro, ja to neću prihvatiti kao rad i u fazonu, skini mi se. Tako da ja nisam imala literaturu, nisam imala ništa, nikakvu podršku, nisam imala ništa što bi mogla da koristim osim interneta. A to je bila, recimo, 2000. godine sam ja krenula da radim istraživanje. Završila sam 2004. U tom periodu samo radila sam intervjue. To mi je bilo najznačajnije. Ta komunikacija 1 na 1 sa ljudima je meni u stvari dala najveću količinu informacija na osnovu kojih sam posle mogla da tražim po netu ono što mi je trebalo. Ali bilo je zeznuto. A jesi zalazila samo, mislim, potpuno se saosjećam sa tobom, neki od ovih platno su zapravo moji diplomski. I baš sam imao frku, da se objasnim da ću ja to da radim. Ali ja sam baš bio jako uporan, isto tako, bez obzira na posledice. Da, na kraju je profesorka, kad je pročitala moj rad, rekla, ovo je potpuno fantastično istraživanje za taj nivo funkcionisanja kao studenta i onda je predložila da me prijave za nagradu za najbolji studentski rad za istoriju umetnosti, ali zaboravila. Tako da nisu me prijavili, ali dobro i ta u stvari potvrda da je u stvari dobar rad je meni bilo više nego dovoljno, jer ja sam u stvari 4 godine radila na mom radu. A si se bavila samo domaćom scenom ili ovom opštom? Samo domaćom scenom. Normalno morala sam da saznam nešto više o tome kako su nastali grafiti, kako je tekao taj proces dolaska grafita u Evropu, kako su došli kod nas, kako je to funkcionisalo, ali nisam puno zalazila, recimo u tom periodu novosadska scena bila dosta jaka, bila je dosta jaka scena u Nišu, bilo je ljudi koji su radili po regionu, zagrebačka scena koja je bila ludilo, u tom periodu je izlazio njihov časopis ZG Chaos. Bilo je dosta stvari koje su mene zanimale, ali ja nisam imala priliku da radim istraživanje dalje, tako da se to svelo samo na Beograd. Kojih je to godina bilo? Kad si počela? 2000. sam zvanično uradila prvi intervju sa MSK-om
To će biti, znači, da si ti prva dama srpskih grafita, jel? Ja se ne sjećam nijedne žene u toj priči pre toga. Pa bila je... Osim ono što je radila- Hopi pričao prošli put da su svi potpisivali devojke u... Da. Ali nećemo old Ali school. radila je jedna devojka u tom periodu, doduše ona se dugo nije zadržala, zvala se Senka i potpisivala se sa Shady. Tako da jedan od prvih intervjua koje sam napravila sam sa njom. Nju To su nisi imao pojma. mentori bili Shorty i Juice. Ispitat ćemo to nekom prilikom više. Eto. Cool. A sad, ja tebe poznajem relativno skoro, mislim, od korone zapravo, jel? U tom nekom periodu. Da, tako nešto, da. Ali sjećam se kad sam te prvi put vidio negde na RTS-u, bila je neka emisija, Demon, Folk ili Lore, i ti si bila narator i tu si pričala nešto. I uhvatio sam jednu zanimljivost, da si pravila razliku između imena koji su crtači davali sami sebi u Americi, jel, to je writer, što je bilo neki pisač ili... a da je kod nas ono ime koje mi koristimo zapravo crtač. Da. I pravila si veliku razliku kako mi doživljamo zapravo šta ta reč govori o našem pojmanju stvari u odnosu na njihovo. Da, to je vrlo zanimljivo i to je u različitim evropskim jezicima takođe prisutno. Da u stvari ta percepcija toga šta se radi pokazuje sam jezik. I primetila sam da momci kada pričaju o tome, kao kad idu u akciju, oni kažu idemo da crtamo. I to je u stvari meni vrlo zanimljivo jer kada pišeš, a onda pokušavaš od tog pisanja da napraviš neki viši nivo toga što radiš, ja bih rekla da to onda ide ka kaligrafiji. Iako ne bih poređivala sve grafite sa kaligrafijom, ima kaligrafita, to je novi neki trend. Novi, više nije novi, ima više od 10-15 godina. Pa ako pogledamo LA školu, zapravo onu latino, koja isto je... Da, čolo grafiti, ja mislim, to je druga priča malo, da. Vratit ćemo se na na to. Da, vratit ćemo se na to. Ali moguće je, da kažemo, ajde da sad, ako neko smatra da piše i da napreduje u tom ispisivanju, možda ide u tom pravcu kaligrafije. A kada neko crta slova, onda ih crta. Znači ti ilustruješ slova. Slova više nisu fonetski zapisi, već oni postaju ilustracija nečega. Bar kako ja to vidim. I u tom smislu, kada crtaš slova, onda je potpuno logično da pored slova crtaš i karaktere. I da su ti karakteri isto tako deo slova, jer karaktera je bilo od samog početka. Znači, ja ne mogu da se setim perioda... Crime in the city. Da, ne mogu da se setim perioda da su jedino ono kad su ljudi tagirali, a i bilo je tagera koji su imali male karaktere pored. To smo pričali pored, da je Stay High imao... Da, Stay High, taj kao mali saint. Da. U stvari, toga je uvek bilo, ali nekako kad se ti prebaciš na to da ti crtaš, onda ti crtaš i slova, a crtaš i karaktere. I meni je iz te pozicije, baš kada sam o tome pričala, to je bio period kada su počeli da se pojavljuju, kada se pojavljivala ekipa AFO, kada su počeli da rade momci koji su kasnije pokrenuli Anti-Stil u Beogradu, Delight, Bisque, Angel. Double. Da, oni su u stvari nekako rasli sa tom idejom da ti ideš da crtaš. Ideš da crtaš i oni su radili mahom karaktere. To je ono što je meni bilo zanimljivo. Oni su još uvek tad bili grafiteri. Znači, nisu još uvek prešli taj threshold koji te vodi u street art. Ali su nekako značajno promenili percepciju toga što rade. Pa da, ali i u ovom što mi smatramo klasičnim grafiterima, generaciju pre toga zapravo je ABS uvek izlazio s karakterima, realizmom ili ilustracijama. Tako je. Ali nikad, mislim, barem mi nikad nismo razdvajali to da je on nešto drugo, a ne grafiter. Ali on je bio deo ekipe i u ekipi manje više, recimo, Negre je radio isto vrlo zanimljive karaktere, ali je radio i slova.
Onda, neko je radio slova, neko je radio karaktere, ABS je uglavnom radio fotorealizam i neke karaktere koji su bili zanimljivi. I baš recimo sa njim sam imala zanimljivu raspravu kad smo radili intervju, jer on je krenuo od stripa, kao i Junk. I da je u stvari taj kvalitet linije koji ti nalaziš u stripu nešto što možeš da prebaciš u grafite. Da, ali da se vratimo na crtanje. Da je meni u stvari nekako te prve 2-3 generacije, kad kažem generacije, to je razlika 2 godine, maksimalno. Znači, prve generacije su bile koncentrisane na slova, druga generacija, kad su otkrili kapice i kad su otkrili da mogu da rade neke druge stvari, kad se malo vreme promenilo, oni su već krenuli da mnogo više koriste karaktere i onda treća generacija, ovo koju sam pomenula, znači od AFO ekipe, ali ajde kažemo, Cobe je bio deo AFO ekipe koji je začetnik grafita u Beogradu, ali svejedno oni su krenuli da rade karaktere na nekom drugom nivou. I mislim da je ta percepcija toga da se crta, a ne piše, doprinela mnogo tome da u stvari grafiti kod nas poprime oblik koji su imali u tom periodu. Carski. Sad kaži mi, ti vodiš ture kroz Beograd, jel? Gde pokazuješ širokim narodnim masama šta se to dešava po zidovima. Da, to se zovu ture, ali ja nikako njih ne bi nazvala ture, ja bih rekla imamo časove. Jer ja mislim da sam ja jedina istoričarka umetnosti u Beogradu, a možda i u celoj Srbiji, koja ima svoj muzej. Znaš, koji ja izađem iz svoje zgrade i ja uđem u muzej. Uđem u svoju galeriju, jer ulice su moja galerija i u stvari ako ideš na zvanično vođenje muzejsko, to je praktično predavanje, to ja radim. Ali pošto se dešava na ulici, onda su to zvanično ture i morala sam da prođem kroz jednu noćnu moru koja se zove proces dobijanja dozvole za turističkog vodiča, da bih mogla to da radim legalno, ali ja bih rekla da ja u stvari radim predavanja. Cool. I imamo ih po čitavom Beogradu, ne radimo samo centar, već radimo Vračar. To je recimo jedno veliko iznenađenje za sve ljude, čak i za Vračarce koji se tako nikad ne zavlače po različitim buđacima i onda su u fazonu, šta je ovo, super. Radimo centar grada, radimo Donji Dorćol, radimo najnoviju turu koja se zove Murali, ali u stvari bavi se tom razliku između murala i novog muralizma. Imamo blok 45 koji je takođe isto jedno od velikih otkrovenja. Imamo jednu isto novu turu koju sam nazvala Grafiti u kontekstu, gde u stvari bavimo se arhitektonskim i urbanističkim rešenjima koja nisu zaživela i odjednom su se pretvorila ili u javne toalete ili u mesta gde se ispisuju grafiti i gde se radi street art. I onda prolazimo kroz ta istorijet razvoja grada i razvoja gentrifikacije i svega onog što se dešava u savremenom gradu sa istorijom grafita ovde kod nas, da bi u stvari ljudi mogli da skapiraju da grafiti nisu nešto što tako pljusne na jednom mestu, nego su grafiti vrlo jasan pokazatelj toga kako grad funkcioniše. Sastavni deo grada. Ja verujem, ako nema grafita, nešto nije u redu sa tim društvom. Ako ima previše grafita, opet nešto nije u redu sa tim društvom. Tako da, oni su jako dobar pokazatelj toga kako neko društvo funkcioniše. I jasno. Kaži mi, koliko si ima organizacije i kako se zove organizacija, gde imate stranicu? Da. Možda bi neko zaprati, mislim. Da, pa pazi, kolega Srđan Tunić i ja, koji se isto interesuje za uličnu umetnost generalno, ja smo pokrenuli Street Art Walks Belgrade kao jedan projekat za istraživanje grafita, ali smo u stvari skapirali kao niko nam neće dati pare da radimo projekat na istraživanju grafita, pa kao ajde da probamo da to naše znanje nekako unovčimo, da bi mogli da se izdržavamo, da bi mogli da radimo istraživanje o grafitima.
A onda smo se 2018. spojili sa Street Art Belgrade ekipom, znači Aleksandar Đalek koji je fotograf i koji je izdao jedinu knjigu o street artu u Beogradu i njegova partnerka i životna i partner in crime, Jelena. I onda smo naš četvoro krenuli da radimo na različitim projektima. Nekako kad smo se udružili, to je onda krenulo da se razvija brzinom svetlosti, tako da možete da nas zapratite na streetartbelgrade.com, ali imamo nekoliko projekata. Možete našu prvu virtualnu izložbu o beogradskim grafitima i street artu da nađete ili na našem sajtu ili na Via Roll Artu. To je jedna platforma koja ima uglavnom izložbe koje se bave izložbe u virtualnoj realnosti. Možete da nađete stranicu našu na kojoj u stvari prikazujemo na koji način pokušavamo da ubacimo nove pratioce i nove obožavaoce grafita i street arta, a da su to u stvari slepi ljudi, tako da smo pokrenuli projekat koji se bavio štampanje 3D printova u ovoj najsavremenijoj tehnologiji, ali grafiti zidova ili novog muralizma, onoga što već postoji u gradu, pa smo to odštampali i objasnili na brajici šta se tu nalazi i kako to funkcioniše. I to je izgleda ispalo nešto da smo napravili, a da nismo ni znali, smo napravili nešto potpuno novo. Jedinstveno. Da, na ovaj način. Znači, umetnost je dostupna ljudima koji su slepi i slabovidi, jer se radilo na tome od 80-ih godina, ali da se rade reprodukcije grafita i street arta, da se rade u ovoj savremenoj tehnologiji 3D printa, to je novo. Bomba, kao što sam rekao, ja stvarno mislim da grafiti scenu ne čine i ne treba da čine samo crtači ili već širi krug ljudi od toga. Sjećam se kad ste pokrenuli tu turu da je baš bilo masa ljudi koji su nešto, pretežno klinaca, jel? Koji su digli frku oko toga kako će sad neko da zarađuje na njihovom radu i I sjeća se da je prvi bedem, te odbrane bio Hope, koji je odmah skočio kao, ne lupajte gluposti, ova devojka, tad si još uvijek bila još mlađa, još si mogla budući devojčica, je u fazonu kao duže od svih vas ovde i sve ostalo, sve ovo što smo ispričali, malo pre. Ali svakako, meni lično je drago da postoji mimo crtača, ljudi koji prate i između ostalog ljudi koji su samo fanovi, to mi je super. Ali ne znam sad, to je jedna stvar koju nikad nisam uhvatio ljude sa strane, mimo Huntera i mimo vas koji kao očigledno proučavate to malo dublje, koliko ima ljudi koji su totalno van priče, a da stvarno znaju ko je čiji stil, ko je šta radio, da to prate kao što je deo opšte kulture da znaš koja je Van Gogova slika. Pa ne znam koliko toga ima, ali recimo vrlo zanimljiva stvar, da se vratimo na ture, pošto ja uvek kažem to nisu ture, to su u stvari predavanja. I da bi mogla da žive, prosto moraju da se naplate, ali mi obično za domaću publiku ne naplaćujemo, već to radimo preko projekata, gde recimo za Beogradsku internacionalnu nedelju arhitekture imamo ture po Novom Beogradu. Ako se bavi, recimo, te godine se bave sistemima stanovanja u Novom Beogradu, radimo turu po Novom Beogradu. Ako radimo nešto drugo, radimo Vračar ili centar grada. Znači, povezujemo to na različite načine i u stvari, ono što se dešava nakon tura jeste da prilaze ljudi i da kažu pa mi živimo sa ovim čitavog života i mi nismo imali pojma šta je ovo. U stvari, koliko je ovo značajno i koliko je važno imati ovako nešto. Naročito u bloku 45, zato što blok ima vrlo specifičnu istoriju vezano za to. I onda ljudi koji žive u bloku, koji prolaze pored tih radova svaki dan, u stvari nikad nisu osvestili da je to nešto što je vrlo specifično za taj deo grada. I
u stvari taj feedback koji dobijamo od njih da je, da smo im otvorili oči i da to što mi radimo je u stvari neka vrsta mosta. Premošćujemo taj moment anonimnog umetnika ili umetnice koji rade u komšiluku i koje znamo tako nekako, ali znaš kao, ko zna šta oni rade. I ove percepcije šta je zapravo umetnost i zašto je važno da se u istoriji umetnosti bavi grafitima i street artom. I onda posle toga imamo veliku količinu ljudi koji kreću da prate. I ono što je meni zanimljivo jeste da na moje predavanja dolaze ljudi koji su 45+. Znači ljudi koji imaju 50-60 godina i koji su u fazonu kao, wow, mi živimo s ovim čitav život i nismo imali pojma. I to je meni uvek velika radost, zato što znam da takvi ljudi sutradan kad ih neko bude pitao za dozvolu da radi na njihovoj zgradi, da će oni reći, nema problema, ovo je super, ne morate da mi se pravdate, radite šta god želite. A da se vratim na prvobitno postavljeno pitanje, da li ima ljudi koji to prate? Mislim da posle ovoga što mi radimo ima mnogo više. Ali dešavalo se, recimo kolega Aleksandar uvek voli da ispriča tu jednu anegdotu, da je nekom sajmu tako prodavali su knjigu i dolaze bakica i dekica koji su recimo u svojim 70. godinama i koji žele da kupe knjigu i kao listaju da vide šta ima i kao, vidi, kao on radi kod nas u kraju. Pa znaš, i tamo, i ne znam, na Troli, i ovamo, i tamo, pa da, sećaš se, to je ono kod naše ćerke u kraju, verovatno tamo i živi, znaš. Tako da su oni, u stvari, sticajem okolnosti počeli da primećuju i da prate i onda kao na Instagram, pa kao nalaze sve te ljude, a na naše ture, recimo, vrlo često dolaze neki dvojica klinaca, koji znaju više od mene. Bar ovoga što je nova scena i ja sam u fazonu to, deco, tako treba. A nisu crtači? Jedan jeste, a drugi nije, ali su mali. Jedan ima 8-9 godina, drugi je tada imao možda 12. Mene, na primjer, prvi Hunter kog sam upoznao bio Sloba, sad ne znam prezime tačno, ali čovjek je bio već u tom momentu jako sedi, star, mislim, sad. Od tad ga stvarno nisam vidio, poslao nam je fotke s tog crtanja, i baš je to kao redovno pecko desi šta dešava, to mi isto bilo kao, šta ja znam, možda je starim ljudima to ipak na primjer u starom kraju kad smo... To su, predrasude, znaš, kao da samo young adults treba da budu zainteresovani za to, kao što rekoh, na mojim predavanjima su obično ljudi i tako, preko 50. Tako da... Znaš, nikad se ne zna. Kažete, tamo u starom kraju da sam živeo, klinci su nas malo i hejtovali, ali penzosi nikad nisu, tako da tako da ne treba imati predrasude. Da. Ništa, idemo na radionicu, pa nastavljamo priču. Dobrodošli! Danas prolazimo kroz nekoliko koraka kod crtanja klasičnog grafita. Za početak, ukoliko imate konzervu koju želite da zaštitite, u ovom slučaju limited edition, obmotajte je folijom. Zatim, nije loše da zaštitite i svoje zdravlje, nekim vidom maske. Sada počinje akcija, postavljanje skice. Nakon postavljene skice, prelazimo na fill in, odnosno ispunjavanje, to jest bojenje samih slova. U sledećem koraku sve treba uokviriti linijom, takozvanim outline-om. Kada se uokvire sva slova, može se uraditi senka koja je najčešće u boji outline-a. Pre finalnih poteza radi se background, odnosno pozadina. Pretposlednji korak je drugi outline, odnosno second kako se naziva među crtačima. Iako deluje da je rad gotov, nije loše ubaciti i highlight, odnosno odsjaj na slovima. Time smo prošli kroz sve osnovne korake, a ovoga puta Beovols nagrađuje sa six-packom Hardcore Montane po izboru.
da osvojite 6 konzervi, pošaljite svoj najbolji pis na zidu na naš Instagram profil Funky Taze ili na naš mail funkytaze@gmail.com i sledite dalje uputstva. Preminuo je Vlica ove nedelje. Si pratila Stvarno? njegove radove? Pa jesam, znam za ono što je radio, ali nisam znala da je preminuo. Da, pre neki dan. Evo, mislim, na dan kad snimamo sutra mu je sahrana. Eto, on je jedan totalno autentičan lik, onako, koji Potpuno stripa drugačiji, čovjek. Da. Mislim da je on te grafite, shvatao, samo srcem. Nikakvo, to šira priča da sad prati, da ovo, da ono, ali... Eto, delovo je na ulicama, tako da, Da, nažalost nije prvi koji se bavi tim, a da je preminuo mlad. Mislim, ja se uvijek setim dobro, on je Snoopija koji je... Dobro, Snoopy je stvarno mlad. Da. On, koliko sećam, da nije ni srednje bio škole, da, nije ni bio punoletan, ono baš je bila tragedija. Eto, tužna priča. Slava im. A, šta ste da pitam? Da, mislim sad, da ne mislite da je bilo kakva politička korektnost u pitanju, jer mi smo jako politički nekorektni, vidjet će se vremenom. Ljilja ovde nije definitivno zato što je žensko, pa da treba se izbalansira, već je definitivno neko ko nešto zna da ispriča. To ste verovatno videli. Ali kad smo već kod žena, kako stoji naša scena po tvojem mišljenju? Po pitanju gender equality, sada je super. Sada je super. Kako je bilo? Ne, ali vidi, mislim, super, da. sad kao, realno kad pogledamo, ok, probijaju se žene na svetskoj sceni, ali ovo je generalno muška priča. Ti si u tim početcima imao kao Lady Pink između 50.000 ortaka koji su nešto radili. Da. Sjeća se da je Remi iz Elementala baš to objašnjavala svoje prve rap žurke, ali bila je povezana priča, to kao uđeš kao samo osjećaš testosteron i kao ja, žensko. Pa da. To je zanimljiva priča u stvari iz dve različite pozicije. Kada devojke žele da se bave grafitima ili street artom, imaju samo dve pozicije. Jedna je pozicija da se ponašaju kao ortaci i da ih prihvate, a druga pozicija da ih ti ortaci doživljavaju kao neku vrstu competition. Znaš, kao, šta će sad one, kako će, zašto, a nema, znaš, smisla, whatever. Međutim, na našoj sceni je meni bilo jako simpatično kada sam ja krenula da istražujem, kao što rekoh, 2000-te. Jedan od prvih intervjua koje sam uradila je bio sa Senkom, koja je tada radila na ulici. Nije ona dugo to radila i, ajde, ne mogu da kažem da je bila najsjajnija umetnica, ali je imala energiju i onako radila je vrlo simpatične stvari. I sećam se da kad sam napravila intervju sa njom, ona je stalno govorila kako su svi momci iz njenog okruženja nju podržavali i svi su bili u fazonu to, Senka, brate, radi, treba nam neko žensko na sceni. I da su u stvari ti momci sa kojima se ona družila bili jako velika podrška. Posle nje je bilo još par nekih devojaka koje nisu dugo ostajale u čitavoj toj priči dok se nije pojavila TKV. Dakle, ona je u stvari ušla u tu uličnu priču i ostala u njoj i najduže je na sceni i ona je nekako potpuno promenila taj narativ, šta žena može, a ne može na ulici, kako treba da radi, kako ne treba da radi i u stvari sa njom su se promenili sistemi funkcionisanja, ali i pre nje je bilo devojaka koje su pokušavale i to je bilo... Čekaj, ali ima sad, ovo će zvuči krajnje seksistički, ali istinito, ima i treća pozicija kada je to devojka od nekog crtača pa uđe u priču. Da, dešavalo se i to, ali šta ću da preživim kući zbog ovoga? Verovatno. Ne, šalim se. Neće ti biti. Jana i Marija su bile pre neko večer u nekoj radio emisiji, pa je ona ispričala o ovome svemu, tako da sam bezbedan. Da, ali, pazi, to je onaj moment koji smo rekli, postoji grafiti kultura, koja je masculine, totalno,
I postoji pojedinac u toj kulturi koji ima svoj život i svoj sistem funkcionisanja i način na koji radi to što radi. I između ostalog, mislim, ti ljudi imaju život, imaju devojke, imaju žene, imaju, znaš, kao, ženske osobe u svom životu koje su im važne i zašto da ne podele sa njima tako nešto, pa sad nekima se svide i ostanu u tome, a nekima se ne svidi i ono kao, ne urade ništa po tom pitanju. Ali, ajde da kažemo jedna devojka, Dulajt, jedan od naših najznačajnijih umetnika koji je otprilike isto toliko godina na sceni kao i ja, mator čovek, ali jedna od devojaka koja je u tom periodu između 2004. kada je krenula da radi TKV i 2006. kada je scena bila onako malo u obli, nije se znalo da li odumire grafiti scena ili ne odumire, šta se dešava. Znaš kao, nešto je tu bilo između i nekako u tom periodu je krenula da radi TKV, pa je krenula da radi Milica, pa Kata, pa još nekoliko devojaka. U stvari, one su donele tu energiju koja je bila potrebna da se pokrene nešto i onda smo dobili novu generaciju grafitera, a od tada imamo street art koji je dominantan na ulicama u centru grada. Mina je krenula u to vreme isto da radi. Eto. Mina što je sad u Veki Šipu bila dosta primećen dizajner. Ali hoću da ti kažem, jedna od tih devojaka je bila Dulajtova devojka, why not, brate? Jasno. Sad još jedna nezgodna pozicija, što kažeš, postoji uvek dve pozicije. Šta sam ja primetio? U svim ovim stvarima gde se mi krećemo, postoji pozicija premlaci i postoji pozicija prestarsi. Prestarsi, da. Da. I ti imaš jedan tako kratak vremenski period kad si taman da se nečim baviš, znaš, jel znaš, kao kad si tu nešto, do 18. svi su u fazonu, ma kao, klinaci, znaš, i čak i tvoja sredina, znaš, to kao po džemovima, kao stani sa strane da gledaš, da ne pričamo to, ne daj Bože, roditelji, okolina, to je sve kao klinaci, šta ćeš ti sad ovo, šta ćeš ovo, i onda samo 2 godine kasnije si u šta kao ti si još uvijek time baviš? Dakle, pa ne, čekaj, tek sam dobio prva 3 poziva za džem, kao tek krećem, znaš kao. Da, to je dosta nezgodna pozicija i mislim da to nije nešto što muči samo grafitere, mislim da je to generalno pozicija za ljude koji se bave kulturom ili umetnošću, generalno. Pa da, ali znaš, kao ti ako si slikar ili pisac, znaš, ja nemam pojma, mislim da je to totalno drugačija priča. Imaš stipendije za mlade umetnike, ali stipendije za mlade umetnike su stipendije za one do 40. Recimo, u Domu omladine možeš da izlažeš kao mladi umetnik do 40. Iskreno, ja ne mislim da je neko mlad umetnik posle 25. Posle 25. ako si zaista bio posvećen tome, ti si ozbiljan umetnik ili umetnica. Kako beše, Klub 27 ili Klub 28? Šile, Jenny Joplins, Morrison, Moskri. Da. 27 biš? 28. Tako da, to nerazumevanje šta je mlad umetnik, šta je star umetnik, šta je neko ko ima iskustvo, a šta je neko ko nema iskustvo. Jer u stvari, ti kada gledaš gomilu grafiti umetnika, oni do fakulteta imaju toliko više iskustva od ljudi koji upisuju fakultet sa njima, da kao, znaš, prosto se pitam šta je poenta toga da oni upisuju fakultet. Jer ako ti imaš za sobom 5, 6, poneki ljudi imaju čak i više godina iskustva kad dođu do fakulteta, znači sa 19 ili 20 godina kada ga upisuju, to ne može da se meri. I u stvari, to je ono gde ja vidim razliku između novog muralizma i murala, je upravo u tim godinama slobodnog funkcionisanja i rada, bez toga da ti institucija kaže da treba da radiš nešto ovako ili onako. Jer klinac kad izađe sa 12 godina na zid,
Kaže, super mi je ovaj zid, sad ću da ga uradim. Ode i uradi ga. A ti kad dođeš na fakultet i kažeš hoću da se bavim zidnim slikarstvom, a prvo što ti profesori kažu, to je sad preveliko za tebe. Radi male formate, pa ćeš polako da dođeš do toga i ti onda kad dođeš do 25. i ono diplomiraš, ti u stvari zida video nisi. Apsolutno. Nemaš iskustvo, nemaš percepciju prostora, nemaš svest o tome šta su velike dimenzije i kako da radiš sa tim velikim dimenzijama ako nisi bio na ulici. Naravno, i fakultet ima svoje prednosti. Ne kažem, znam mnogi koji su završili, koji su rekli da im je jako bilo značajno da su učili određene tehnike i da su eksperimentisali sa određenim tehnikama, da je to u stvari poboljšalo njihov rad na ulici. Ali ta sloboda i ta percepcija prostora je u stvari ono što ne može nigde drugde da se nauči. Mora da se ide na ulicu. Znaš šta ja vidim kao veliku prednost fakulteta, na primjer, što imaš otvorena telje, da imaš plaćenog modela kog ne moraš sam da platiš. Da. I mislim da je tu, i u mom ličnom slučaju mogu bi da nam brojim 3 do 4 profesora koji vrede pažnje. Čak ne 3 do 4 profesora, među njima je bila 2 stručnih asistenata ili stručnih saradnika i asistenta. Jedan stručni saradnik i jedan asistent. Probat ćemo da okačimo link, ovo što su Jana i Marija bile gošće pred 3-4 dana, ako postoji sceniranju. Da, mislim da su baš vodile dobar razgovor o ovome. Da ne ponavljamo... Njih dve su super stručne. Znači, oni imaju jednu i drugu stranu priče. I to je, ja mislim, dragoceno za tu vrstu razgovora. To. I što bi Lemmy Motorhead rekao, ako misliš da si prestar za rock'n'roll, onda si prestar za rock'n'roll. Tako je. Pa znaš šta, to da si star ili nisi, ja mislim da je stanje svesti. Jer nekako vraćamo se opet na taj lični element u grafiti kulturi. Imaš ljude koji sa 40 godina i dalje rade vozove i to je okej. A imaš ljude koji sa 25 godina kažu okej, sad sam odradio ili odradila to što sam radio, ali sada je moja ideja da se bavim nečim drugim i sad ću da radim samo murale. I to je okej. Sad, ta percepcija, da li je taj neko star za grafiti kulturu, ne verujem da je star, ali ako oni smatraju da to više nije za njih, to je isto okej. Da, nego, ja samo imam taj problem, i sad eto, to je neka tema koja opet može se pokrene, ne znam koliko ti je zanimljiva, to da li su grafiti deo hip-hop kulture ili nisu. Da, to je jedna velika rasprava među mojim kolegama. Ne, okej, ja zapravo mislim da jesu i da nisu, da je to tvoja lična stvar, kako ćeš da uzmeš. Da. Ali ja sam tu, na primjer, imao, kao sad kako je ova moja generacija krenula da stari i da odbacuje neke stvari, postoji taj moment, znaš, kao, za ovo sam prestar, znaš, kao, ovo je bilo cool za klince. I sad, znaš, ti kad pogledaš, rock'n'roll je nekad bio to kao klinačka muzika. Realno, znaš, kao, mislim, Presley kad je svirao nije imao 42. Znam. Znaš, kao, ali onda imaš motorci koji sad imaju i do 70 i možda i više, koji su rock'n'roll do srži, znaš, kao. I to nikad, znaš, nije bilo za njih kao, znaš, koja je sad ovo. Ne, to je muzika uz koju si ti rastao i s koju si postao čovjek i ta muzika se vjerojatno menjala i to, znaš, Rekao si ključnu stvar. Se kroz proces menjala. Okej, ali i grafiti se menjaju. Pa to je to. Znaš, ti kad pogledaš, ne znam, meni, na primjer, to rekao sam vjerojatno i prošli put, Daza, na primjer, najviše volim od svih stajlera, zato što kad ga pratiš od kad je počeo do sada, on je, sad pogledaš kao prvi i zadnji rad, to nema veze, ali ako uzmeš i gledaš kontinuirano na godinu dana po jedan rad, ti vidiš da je to taj isti čovjek. Sad, na osnovu njega jednog, ti zapravo možda percipiraš cijelu tu grafiti kulturu kako je napredovala, nemam pojma, to od ne znam, Mera do, nemam pojma, sad Soflesa, znaš, kao, to su totalno druge fore, drugi, ceo
identitet vizualni je drugačiji. Jel? Ali i dalje je to neka takva grafiti kultura. Da, u stvari ti kada, ne mislim sada ti konkretno, nego kada se osoba bavi time i kada zaista napreduje, kada se menja kao osoba i kada se menja na tom vizualnom nivou, onda u stvari nikad nije previše mator. U tom smislu da sad grafiti kultura ima svoju vrednost i u tome da stalno radiš istu stvar, ali da ako to radiš kontinuirano i da ako radiš na svakom mogućem mestu i dalje si king. Kao, nema veze što je isto ono što si radio pre 20 godina. To je ono malo Warholovski, ono repeticija. Sve je to, znaš, sve je to u redu, ima tu različitih pozicija, ali ono što ja volim da vidim i kad u stvari vidim da neko omatori na sceni, a nije mator. Pomenuli smo Dulajta, na primjer. On je, znači, sa onim čime je on krenuo, sa onim dizajniranim likovima koji su bili upeglani, potpuno tehnički savršeni, do onoga što radi poslednjih 10 godina, to nema veze jedno s drugim. I kada neko vidi njegove radove sada, reći će, vrate, ovo je neki toj, ono ne zna da koristi ni četku, a kamoli sprej. A u stvari, on je prešao tu granicu tehničkog savršenstva i rekao, ok, meni ovo sad više nije zanimljivo, šta sad dalje mogu? Znaš, koji kreneš u taj intelektualni moment da razmišljaš o umetnosti na potpuno drugačiji način i da je doživljavaš na potpuno drugačiji način, samim tim izgleda drugačije. I sad, on je uvek svež i on je uvek nekako mlad. Znaš, iako je čovek u ozbiljnim godinama. Da, nadamo se će u nekoj budućih epizoda Dulajt biti tu da... Da, ista stvari sa Hope-om, na primjer. Pa da, ali znaš kako, na primjer, ja, na primjer, ne razumem jednu stvar kod tog antistila, na primjer. Zašto je potrebno da se kao degradiraš u stilu da bi to i dalje bilo sveže? Ali, mislim, to je opet, samo kažem, ja ne razumem uopšte. Znaš kako, kad mene pitaju na mojim uličnim predavanjima, upravo to, kad im pričam, recimo imamo jedan deo na Vračaru, gde imamo jedan veliki rad koji je uradio Super Timor, koji niko ne primeti dok ga ja ne pokažem. I on su šta, o ovome ćeš da pričaš? Stvari, ja volim da napravim poređenje sa Picassom. Kažu da je Picasso, dok je pre nego što je upisao fakultet, stvari, umeo toliko dobro da crta, da su, pošto je radio bikove, na primjer, da su ti neki bikovi bukvalno izgledali kao da će da izađu sa papira. Da je bio toliko fantastičan u tom realizmu i tom načinu na koji je uspeo da uhvati pokret i energiju toga što crta, da to nije moglo da traje u nedogled. Znaš, kao, on je u nekom momentu postao filozof i krenuo da razmišlja o tome, a kako to izgleda u mojoj glavi ako ga rasklopim, znaš. Tako da nije neophodno, apsolutno nije neophodno. Ja kažem uvek, za sve to što vidimo na ulici, postoji razlog zašto je tu. Jer ti kad radiš fotorealizam, ti bez dobre tehnike ne možeš da uradiš ništa. Znači, ti moraš da budeš potpuno savršen u tome što radiš da bi mogao da uradiš fotorealizam. Ali isto tako, ako si super u tome i onda ti kažeš, ok, sad moram malo da razmišljam na neki drugačiji način i onda dođe do dekonstrukcije stila, kada dekonstruišeš i outline, dekonstruišeš i shading, dekonstruišeš i kombinaciju boja koju si do tada imao, dekonstruiš karaktere, sve radiš drugačije. To je isto način za napredovanje. Samo što sad ideš u tom pravcu ideja. Kao, ok, sad se bavim idejom više nego što se bavim tehnikom i tu se nadovezujemo na street art. Zašto je street art u stvari postao toliko popularan? Mi kad pogledamo mnogi street art umetnike ili umetnice, oni nemaju baš neku tehniku. I nemaju možda
čak ni neki vrlo specifičan stil, da kažeš, sad su oni izmislili nešto novo i zbog toga su super. Ne, oni su imali ideju. Pa dobro, ali desi se Imali da su- nemaju ni ideju. Da, dobro, ima i toga, ali imaju ideju i onda tu ideju guraju, jer ti onda ako imaš kompjuter i ako znaš da odštampaš nešto sa tim što imaš na umu, ti u stvari možeš da se baviš street artom bez toga da si prethodno giljao u grafiti školi, pod znacima navoda, jedno 10 godina da bi postao stvarno dobar u tom tehničkom smislu. I baš sam imala super razgovor sa Toni Starom iz Novog Sada na tu temu tehničke savršenosti, zato što ja zaista mislim da je to prvi stepen. Da antistil je okej, ali da se do antistila stiže kroz to da ti dođeš do neke vrste savršenstva ili svog stila, ili fotorealizma, ili šta god da radiš. Znači da zaista moraš da imaš taj zanatski deo potpuno savršen da bi znao kako možeš to da deformišeš, a da ima smisla. Kao što recimo Wild Style. Ti moraš dobro da poznaješ slova da bi mogo da ih izvrneš tako, a da one i dalje imaju oblik tog slova koji pišeš. Da, ali mislim iskreno, možda ili ne. Sad razmišljam, znači, na primjer, znam ljude koji, na primjer, nikad nisu radili realizam, pričam ti o akademiji, ne o grafitima, koji nikad nisu savladali realizam kako treba, a koji su šurili nekako totalno to neko potpuno to dečije slikarstvo, ali stvarno na ozbiljnom nivou. Da. Dobro, ne moraš realizam, ali tehnika. Tehnika je jako važna. Ali znam ih tačno dvoje. Dvoje. Da. Mislim, znaš, ja, na primjer, meni je realizam jako dosadna stvar. Ali je to jedina priča gde nema laži i prevare, znaš, to si uradio ili nisi. Kraj priče. A ovde na masu genijalaca se povuče masa i foliranata, znaš. Mislim, to je ono što je Picasso bio umetnosti, kao on je definitivno, nema razgovora da je čovjek genij, apsolutni. Ali on povukao masu ljudi koji nisu shvatali težinu toga. Apsolutno, taj nivo filozofije njegovog razmišljanja, to, mislim, toga uvek ima i to nije ništa neobično, ali sad to je moment toga da ti kao osoba koja se šeta ulicom i koja prolazi pored svih tih radova koji su, nekad su dobri, nekad su loši, nekad su početnici, nekad su ljudi koji su uznapredovali, nekad su ljudi koji se bave antistilom, a dobri su. U stvari, ti treba da staneš, da pogledaš, da razmisliš, da kažeš, ovo mi je super. Zbog toga, toga i toga. Jer ako ti ne obratiš pažnju, a neko ti servira i kaže, ne znam, ovo je sad super umetnost, samo zato što, ne znam, nekom novinaru ili novinarki se dopada baš tako nešto što taj neko radi, pa onda stalno forsiraju tu jednu osobu, da ta osoba postane možda sinonim za neku vrstu umetnosti. To se dešava u svim oblastima, i u muzici, i među piscima. Nije to ništa neobično sad za vizualnu umetnost. Ali mislim da je važno da ljudi koji prolaze ulicama, da u stvari oni budu ti koji preuzmu odgovornost i da kažu, ok, ja sad idem i čitam i gledam i smišljam zašto mi je ovo ok, a zašto mi nije ok. Mislim, ima nekih stvari, ja volim neke stvari iz antistila, a neki su mi potpuno bez veze. No, apsolutno. A isto tako ima ljudi koji rade fotorealizam koji mi je super, a ima i oni koji rade fotorealizam, a mi je totalno onako prazno i bez veze, nema smisla. Ili ljudi koji, to smo pričali na putu do ovde, tagovi. Tagovi su posebna vrsta umetnosti, znaš, ako se posvetiš tagu, imaćeš vrhunsko malo, mini umetničko delo koji će ti ulepšati dan.
ako se ne posvetiš tagu, mislim, možda nikad nećeš doći do pisa. Ono. Dobro, ali ima ljudi koji šure pisave, a da nemaju baš ono najsrećniji tag. I obrnuto. ono, Da, mislim, obrnuto. nije- Ali to je sad sve ono što se uvek vraćam na osobu, na pojedinca, na osobu koja radi i na pojedinca koji gleda to što se dešava na ulicama. Sve je nekako domen lične odgovornosti. Sad kaži mi, mi smo se upoznali kad je korona popustila ove lance. To jest kad su vlasti Da. popustili lance zbog korone. I dalje je bilo kritično. To je bilo u Kvaci. Da, ne znam ni ja. Kako se, u Rooseveltovoj. Da. Gde su bile neke tribine koje ste organizovali ti i Luka, ili kako je išlo? Pa Luka je imao ideju za jednu izložbu i to je onako bila vrlo zanimljiva ideja, međutim on zbog svojih obaveza nije mogao da to tehnički izvede, pa je onda mene pozvao da mu pomognem i da se ja bavim tim stvarima. I ta izložba je imala jako puno različitih nivoa, jer se u stvari izložba zvala Ulica, tako da je on zamislio da ima fotografije svega što se dešava na ulicama, ali da u isto vreme ima i radove umetnika koji su sazrevali i postajali umetnici na ulicama. I da onda radi taj kontrapost, da postavi jedno i drugo. I pošto je to bilo dosta kompleksno, a nije bilo mogućnosti da se odštampa katalog gde bi se objasnilo zašto je to važno da bude baš tako, ja sam predložila da napravimo tribine. Tako da smo imali 3 tribine. Prva se bavila govorom mržnje, koga ima na sve strane. Mislim, to je opšte prisutna stvar ovde u Beogradu. Druga tribina se bavila, na kojoj je recimo bila Jana, ali ne kao umetnica, već kao istraživačica, pošto se ona dosta bavila time i bila mi dosta značajna kao sagovornik. Druga tribina se bavila umrlicama, tako smo ih nazvali, to je, ajde da kažemo, jedno zajedničko ime, ali bavila se u stvari tom pojavom fotorealističnih likova na našim ulicama koji dolaze iz više različitih pravaca. Ja sam želela da imamo ljude iz GTR-a, grobarskog trash romantizma, jer smatram da je to jedan pozitivan primer jednog projekta koji dolazi od strane navijača. To je obično obrnut slučaj. Ali nismo imali priliku da pričamo sa njima, ali smo pričali sa ljudima koji se ozbiljno bave tim stvarima, ne kao umetnici, već kao oni koji proučavaju ili koji su naručioci. Tako da je meni recimo ta bila možda najzanimljivija, zato što sam tu saznala mnogo stvari koje nisam znala ranije. I treća tribina je bila vezana za upravo to funkcionisanje uličnih umetnika na ulicama. I trebalo je da nam se pridruži jedan moj kolega iz Stokholma koji je 80-ih bio grafiter, old schooler, koji je umeđu vremenu prestao da radi grafite, pa je otvorio izdavačku kuću koja se bavi svim urbanim stvarima, raznim urbanim stvarima, i koji od 90-ih, kada je u Švedskoj uvedena zero tolerance politika, u stvari zagovornik toga da se ukine zero tolerance politika. On i još nekoliko ljudi koji su vezani za tu izdavačku kuću, između ostalog jedan kolega koji je istoričar umetnosti, koji je isto old school grafiter, koji je sada profesor na Akademiji umetnosti, koji je istoričar umetnosti i koji je isto doktorirao na temu grafita u Stokholmu. Oni su u stvari ta ekipa koja putuje po Švedskoj i priča o tome na koji način zero tolerance politika utiče na prava i slobode običnog građanina, malog čoveka koji nema baš mnogo mogućnosti da nešto odluči, jer u demokratiji većina odlučuje, a ti kao manjina nekad si možda u pravu, ali nemaš onda mogućnost da odlučiš. Tako da je meni njihov sistem borbe protiv sistema potpuno fantastičan. Na primer, oni su 90-ih skapirali, ok,
ne mogu da se rade grafiti, ne može da se radi street art, nemamo mnogo mogućnosti za promociju toga što mi radimo. I onda su iznajmili jedan veliki kombi koji je u stvari jedan autobus koji pripada, mislim, nacionalnom teatru u Stokholmu i koji su oni vozili kroz različite delove Švedske i oslikavali taj autobus, jer na autobusu možeš da oslikavaš, na drugim mestima ne možeš. Radili radionice za klince, za starije osobe, pravili te tribine, zašto treba da se ukine zero tolerance politika, ali onda su početkom 2000-ih krenuli u akciju da se zaštiti jedan mural u jednom predgrađu Stokholma koje je, recimo, važilo za neko loše predgrađe gde žive imigranti, svakakvi različiti loši ljudi. Mural iz 80-ih, tada kad još uvek nije bilo zero tolerance politice, koji se zove Fascinate. Nije neki fantastičan stil, ali stari je mural i taj čovjek koji je to uradio je, kako kažem, dosta cenjen od strane švedske grafiti scene. I oni su uspeli da ga zaštite. Kao, jel imamo prava da se borimo za nešto? Borimo se za svoju kulturu. Kao manjina se borimo za svoju kulturu i uspeli su da zaštite grafit, da ga ne unište. Ono što se sada dešava, posljednjih par godina, čitav taj deo, taj neighborhood gde se to nalazi je gentrifikovan i te stare zgrade koje su, kao recimo naš Novi Beograd, su porušene, a sad ne smiju da poruše taj zid. Kao, ne volimo grafite, ne želimo ih, ali pošto je ovo sad zaštićeno, šta ćemo sad sa tim? I to im sad stoji onako u sred naselja, gde bi oni rado da stave jednu zgradu ili nešto, šta god, ali ne smiju da ga poruše. I sad se opet vodi ta debata, znači oni su kontinuirano u tome da se bore za grafite, ali ne na način na koji bi se očekivalo da se bori čovek za grafite. Jer kao, zašto bi se neko borio da grafiti postanu legalni? Kao, to je bez veze, ne treba da budu legalni. Ali u sistemu gde nemaš nijednu drugu opciju, ali imaš mogućnost da se boriš za svoju kulturu, ti napraviš legalan grafit i sad ne mogu mu ništa. Ne, ta ljudska prava i te stvari su totalno šizofrenije. Ludilo. Tako da je to bilo super. Nažalost, Tobijas nije uspeo da nas se prikači tada. Da, pukla je veza. Pukla je veza, ali imali smo super razgovor. Bio je Dulajt, bio je Nikola Kori i bio je Vuk koji je pričao o toj poziciji. Da, Endo. Pričao o poziciji kako to izgleda raditi grafite i tu vrstu umetnosti u malom gradu. Tako da smo imali super raspravu i ja mislim da je to baš bila dobra tribina. Pa kažem, meni tu bilo ludilo, slušao sam Loop Troop kao klinac i oni su kao bili grafiti ekipa. I to je bila ta priča, kao, oni pričaju o nekoj, dugoj ruci zakona, i kao, daj bre, Švedska, kao, sve tamo. A u stvari nije, u stvari je to jako podeljeno šta se može, šta se ne može. Apsolutno. Što kaže Tobijas, kao, potpuno mi je jasno da ovde ne mogu da postoje legalni grafiti kad oni naše ulice peru deterđentom svakih nedelju dana. Da. Znaš, to je sad taj moment da mora da bude čisto. To je ono što sam rekla na početku. U društvima gde nema grafita nešto nije u redu. Tamo gde ih ima previše, isto nešto nije u redu. Ali podsjetio si me na jednu stvar koja je vezana baš za švedsku scenu. To recimo nisam znala dok mi te kolege nisu objasnili. Da je anti-stil, ja sam se vodila mišlju da je anti-stil nastao negde u Španiji, jer ono što je meni bilo poznato jeste ta ekipa Los Ovejas Negras, Crne ovce, gde su oni u stvari svi nekako došli iz tog iz umetničke pozadine, radili grafite i to im je jednom postalo dosadno, pa su hteli da rade nešto drugačije. Da rade na ulicama, da rade sa tim tehnikama koje su naučili, ali da ne rade samo slova, da rade neke druge stvari. I tu je krenula ta dekonstrukcija onoga što je pis na kraju svih krajeva. A onda mi je Tobijas rekao, a pa ne, kao u isto vreme se u stvari dešava anti-stil
i u Švedskoj, naročito u Stokholmu, jer onog momenta kad su uveli zero tolerance politiku, ti više nisi imao prostora da praviš dobar pis. Imao si prostora da radiš samo nešto brzo i onda morao si da odabereš šta od čitavog pisa ti želiš da uradiš. Da li želiš da naneseš samo nekoliko boja koje liče na slova ili želiš da uradiš samo liniju koja liči na outline, kao potpuno druga priča. Tako da je taj anti-stil u stvari krenuo da se dešava na različitim prostorima iz različitih potreba. Da. Pa ne, to je, evo, izašao je, ne znam kada tačno, Quality of Life, u nekoliko delova film. I baš imaju priču o tome, štetnost, kako je buff, zapravo uništavao vozove i kako zapravo, mislim, cijela priča o tome kad napraviš previše pritiska, ono eksplodira na pogrešnu stranu. Apsolutno. I kako su grafiti zapravo ponovo eksplodirali na ulice, mesto da su ostali na Saboju. Da. A kaži mi, imate ture kroz Savamalu kad radite predavanja? Jel prolazite? Pa imali smo jedno vreme, pošto je dosta stvari u Savamali nestalo. To, baš o tome. Meni je, na primjer, jedan od omiljenih tih murala, neomurala, kako god ti je nazvala, kit iznad Mixer House-a. Da, Neverwhere Crew. Da. I on će još malo nestati sam od sebe, zato što očigledno su bile pitanje neke boje koje nemaju taj jak UV faktor, počeo da menja boju aktivno. Da. Ali ono što se desilo zapravo u Kraljevića Marka je prekrečen, to je beše bilo Weird ekipa. Mislim, u Kraljevića Marka bio taj. Čim se krene gore, jako dobra zid, onako mali zid, ali je bilo njihovo fazonu svega. Ne znam da se to ispratilo. Da, ja nisam bila u Srbiji od 2009. do 2016. Tako da... Da, verovatno je u tom periodu nastao. Moguće da sam nešto propustila. I vrlo brzo je bio prekrečen sad. Znači, na primjer, ja prema svojim radovima imam totalno kao, nestali su, okej. Ali kad nešto tuđe nestalo, a što mi je bilo baš super, onda mi je totalno drugi trip. Pa ja sam, jedno vreme, kad sam tek počela da istražujem ove stvari, pošto sam krenula da istražujem zato što se meni to vizualno sviđalo i bila sam jako tužna kad su nestajali neki radovi, onda sam godinama naučila da je to nekako... Sve vreme pričamo o tome da su grafiti i street art efemerna umetnost i da kad radiš nešto bez dozvole, možeš da očekuješ da nestane za 3 dana, za 10 dana, za mesec dana. To što traje kod nas po 25 godina, to nije normalno. Da. Ali je svejedno fascinantno da odeš u blok 45 i da nađeš nešto iz 96. 7. Jer ti to opet pokazuje to stanje svesti među određenim ljudima, ali nestaje. Nekako ja sam to prihvatila i bude mi žao, ne uhvatim sve da fotografišem, ali takva mu je priroda. Da. Ja sam u Čikagu imao jednu situaciju u fabrici, nekoj smo crtali napuštenoj, to jest ja sam crtao, drugar Kumić me je snimao, i uradio sam cijel rad, završio sam ga, stvarno sam stigao da ga završim. I bukvalno sam se okrenuo 20 metara dalje, znači u istoj prostoriji, da uradim throw up neki, sa ostatkom. I ovako okrećem se, 5 malih Meksikanaca gaze. Znači ono još uvijek smrdi na farbu, peglaju. Kad smo kod toga pomenuli smo bili malo pre Čolo radove. Da. I, mislim, to je kultura koja se manje više paralelno ili malo kasnije nastala posle te njujorške kulture radova? Pa ja mislim da ona nastala možda čak i ranije, zato što je ta čolo kultura u stvari, to su, za ljude možda koji nisu upućeni, to je latino kultura koja postoji u ovom južnijem delu Amerike, uglavnom u LA-u. I ono što sam ja čitala o tome, da je u stvari ta kultura ispisivanja tih, uglavnom su izgledali kao gotica. U početku je to izgledalo kao gotica, da su oni u stvari radili iste takve tetovaže i radili su isto to na zidovima, jer je to u stvari upravo bilo obeležavanje teritorije. Nije možda uvek bilo vezano za
za mafijaške aktivnosti ili za te bande, mahom jeste, ali nije 100% slučajeva, ali je onda počeo da dobije svoj život, svoj potpuno drugačiji život, jer su nekako ljudi krenuli od toga da prave neke svoje vrste umetnosti i da to onda vezuju za tatu kulturu. Nekako LA je meni super zato što je taj melting pot, taj miks koji se dešavao u LA-u možda u stvari jedan od najvažnijih elemenata koji su doprineli onome što danas zovemo street art. Jer ako posmatramo tih 90-ih, kad su uveli zero tolerance politiku u New York, ti više u New Yorku nisi mogao da radiš onako kao što su oni do tada radili. Mislim, jeste sredinom 80-ih su krenuli da bafuju vozove, ali su ljudi i dalje radili. Kad su uveli zero tolerance politiku, kad je došao Giuliani i rekao dosta više, nema ničega na ulicama. Stavlja ograde, puštaj kerove. Da. Taj centar grafiterski se u stvari prebacio u LA. A ti u LA-u već imaš skateboarding kulturu. Znači, ljudi koji rade DIY na svojim skateboardovima, imaš ljude koji su pasionirani surferi, koji isto već postala samoodrživa kultura. Imaš čolo kulturu koja već radi na ulicama i imaš jedan potpuno drugačiji svet gde se sada ono što je tradicija njujorških grafita meša sa svim tim i odjednom, krajem 90-ih imaš, odjednom počinje internet i onda sve ono što se dešavalo u Evropi 90-ih, a Evropa je 90-ih možda bila najznačajniji centar pre nego LA, jer ako pomislimo samo na Nemačku i to da su Nemci izmislili poseban stil, izmislili su 3D koji do tada nije postojao, kao što su Dame i Lumit. I ono što se u Evropi dešavalo, kako su grafiti došli u Evropu, pa se spajali sa svim onim stvarima koje su se dešavale na ulici u Evropi. A pričamo o raznim intervencijama na ulicama koje su bile zvanična umetnost, prihvaćena umetnost. Odjednom imaš ovaj melting pot u Evropi, imaš ovaj melting pot u LA-u dole, krajem 90-ih imaš, eksplodira internet i ti u stvari sve to kad spojiš na jedno mesto, odjednom dobiješ ono što je street art. Znači imaš različite pristupe, različite tehnike, različite vizuelno izgleda nešto, iako i dalje se dešava u javnom prostoru bez dozvole. A nisu grafiti. A izrasli su iz grafita. Da, mislim, ima tu taj čolo kultura imala direktan spoj s ovim klasičnim grafitima, je Tikeo je rođen tako zapravo. Da. Cijela Tumerova priča je to, mislim, oni su kao totalno latina kultura, ali zapravo ti viš grafite koji su to kao malo gotički ili malo zabavno. Koji ti je omiljeni film u grafitima? Razmišljam sada da li bih rekla da je to Dirty Hands, prvi deo, ili bi bio Just to get the rap, kao Reputation, kao rap. Zato što Just to get the rap, radili su se intervjui sa ljudima iz tih prvih generacija koji u stvari debankuju mnoge mitove koji su vezani za grafiti kulturu. Kao što je recimo ono što si pomenuo da su grafiti sastavni deo hip-hopa, kao imaš 4 skilla, DJing, MCing, breakdancing i grafiti, da je u stvari to potpuno nebitno da bi grafiti postojali i da nije bilo svega toga. Ne, grafiti su postojali pre svega toga isto, kao što je rap postojao pre hip-hopa, nije to uopšte upitno, i DJing je postojao pre hip-hopa. Ali kako su ih mediji upakovali, to je već druga priča. Pa da, ali znaš šta, tu je sad pitanje da li su ih mediji upakovali ili ih je ekipa koja je to stvorila upakovala tako. Pa, znaš šta, ta urbana kultura ima potrebu da radi sve na jednom mestu i to je potpuno normalno. I oni su sve to organizovali na jednom mestu, ali to onda, kako da kažemo, roditeljska kultura tumači kao nešto što je neophodno da bude tako. Da, jasno. Ali šta je bilo pitanje?
Omiljeni film mimo grafiti kulture. Da, Dirty Hands mi je ono super. Mimo. Igrani film ovako, random. Da, igrani film. Ne, mora baš skroz omiljen samo koji ti prvi pada na pamet. Da, ali prvo mi padaju serijali filmova. Star Wars. Između ostalog. Znači, imam s vremena na vreme... Počinje Marko Bula da crta grafite posle. Da, Indiana Jones, Star Wars, Lord of the Rings, normalno i Hobbit. Hobbit mi nije toliko genijalan, ali mi je kao prequel Lord of the Rings. To mi je super za one periode kada hoću da se osamim i onda kao imam 6 filmova od po 3 sata, brate, vrh. Znaš šta je meni upropastilo Lord of the Rings, Hobbite? Isto što i Marvel konstantno upropaštava, to je da su izbacili glumce iz akcijnih scena i da su počeli da ga svedu samo na kompjuter. I to se toliko vidi, neoprostivo se vidi. Sve ostalo je okej, uopšte mi ne smeta ni što ne prati knjigu, mislim, to smeta ljudima koji su čitali knjigu, ja stvarno nisam imao vremena. Ali, mislim, iskreno smara me ta priča jako, znaš, na primjer, evo sad su izbacili Dinu, kad su izbacili novi film. Da. Pojavila se masa, hardcore dinaša, znaš, iz knjiga, koji su bili u fazonu, izbacili su cijelu filozofiju, znaš. Sad, meni, na primjer, kad sam čitao Dinu kako sam zamišljao, to je ono što je u filmu. Da, vizualno. U fazonu sam, brate, ovo je blockbuster, pa moraju da izbace filozofiju, jer to treba i da zaradi neke pare. Tako hoću filozofiju, sve jedno si već čitao knjigu, sve u redu. Pa pazi, ja imam... Nekada, davno sam imala taj trip da kao, ako film ne prati knjigu, da je to onda totalno bez veze i da ne treba da bude napravljeno. Onda sam imala jednu jako lepu raspravu, ima tome sigurno 20 godina, sa Vladom Vesovićem, koji je tata svih crtača stripa u Beogradu, koji je u stvari tata svima nama, ali najveće dete od svih nas. I mi smo deca Vlade, što se kaže u stripu, tako? Da. Vlada Vesović je meni to objašnjavao i kad smo baš vodili razgovor na tu temu i rekao je kao, ali moraš da posmatraš, u stvari moraš da shvatiš da su to dva različita medijuma. Da je film, a da je književnost. I da su isti, ne bi postojala razlika između njih, ali pošto nisu isti, književnost ima svoj sistem funkcionisanja, filmovi imaju svoj sistem funkcionisanja i ne treba da ih meriš istim merilima. I to mi je nekako otvorilo svest, kao da, brate, to je to. Znaš, kao. I onda pa da, između ostalog, što bi gledao film ako si već čitao knjigu, ako će biti isto? Da, ali kao meni je to bilo super otkrovenje, jer ja se sećam da pre nego što je izašao prvi deo Lord of the Rings, ja sam sela i pročitala ponovo sve 3 knjige i potpuno sam ih drugačije doživljavala tada sa 20 nego što sam ih doživljavala sa 12-13 kad sam ih čitala prvi put. I onda kad sam gledala film, onda je opet bila potpuno druga potpuno drugi doživljaj i potpuno druga percepcija toga šta je urađeno u filmu. I nekako sam tada uspela da odvojim te dve stvari. Da, film je film, književnost je književnost. Ja najviše volim da čitam knjige, kad bi neko mogao da me da vakumira za vijek i vjekovu u nekoj u Aleksandrijskoj biblioteci, ali da mi stiže sve ono novo što se dešava, ništa mi u životu ne bi trebalo. Ali kad počneš da posmatraš film iz te pozicije da je to film i da ima svoj jezik, i vizuelni, i narativni, i na svim mogućim drugim nivoima, onda već to postaje druga priča. Apsolutno. Album omiljeni ili band, izvođač? Da, toga. Prvo što mi pada na pamet Faith No More. Mislim da je to najdugotrajnija ljubav, iskrena i večita. Jer su i svi albumi, ludilo. Hvala ti puno što si pričala s nama. Mislim, hoću kažem, tu u ekipi nisam samo ja, stvarno ima još jedan momak iza kamere, zato uvek persiram sebi, zapravo mislim na ekipu, jel?
Htjeli bi da se zahvalimo Lakiju i Miši koji su nam uradili sve skrečeve na početku i usemplovali Čavu i Cigija. Beowulf su na podršci ovaj put. Slušamo Bullet for a Bad Man ili Metak za zlikovca, kako su se nekad zvali. I gledamo naš video preko toga. Ćao! Vidimo sledeći put. Brate moj, da ti razdužim Black Book. Hvala. I stigla je sveža roba. Čekaj da pogledam. Bruk. Hvala, brate. Nema na čemu da ti uvek. Hvala. Ovo su 3 taga sa najviše glasova. Trebaš da izabereš jedan, da usrećiš nekog. Aha, svi su mi sranje, šta treba da bilo? Znaš ko? Šalim se. Dobra, šta, ali treba da bacim neki komentar, a? Pa možeš ako imaš, ako ne možeš samo izabereš i to je sasvim okej. Znači, svi su mi cool. Gotivio bih da malo da je na bolje podlozi nekoj, ili da je bolja fotka, malo puca blic. Ali kao da, neki slobodniji stil nije loše. Ovo mi je baš onako cool. Ima smisla, kao latinica, ćirilica, to mi je strava. I ovo je na mesto, brate, nema šta. Sad, brate, prema mom nekom ličnom, ja uvek gotivim da vidim nešto da je novije. Mislim da nešto što nisam do sad viđao, recimo da mi je ova srednja nekako najgotivnija. Možda me čak podsjeća na neke old school fazone sa ovim F i to. Ne znam tačno na što me podsjeća, ali recimo da bih ovu drugu izabrao kao neki favoriti ako su sva 3 cool. I vaš konačni odgovor je skica broj 2. Do jajeve. Ništa, vete. I to je to. Ortak sa skicom broj 2. Nek se javi u inbox da dobije instrukcije za preuzimanje markera. Brate moj, hvala ti još jednom na prošlom gostovanju. Hvala tebi, brate. Vidimo se još nekad.